Dakle, gospodine Mariću, malo pre smo odjavio onaj blok na najavu za ovo. Zaista je bilo jedna od glavnih teorija zavere koja se provukla kroz medije. Ne, prava teorija je zašto sam ja milion duga ostavio gde su mi bili dužni na Happy televiziji. Milion čega? Milion evra. Milion evra? Sam ja odrekao se duga. A ti si rekao pogrešno. Nisi ti ostavio dug televiziji, nego je svojih milion odrekao. Ostavio. Ne znam detalje, ali evo, našu javnost stvarno zanima kako se to desilo i zbog čega se to zaista desilo. Da je to bio jedan transfer, kao u fudbalu. Ne, malo sam teo da odmorim mozak. Čekaj, Mariću, budi iskren, kažeš samo koliko si letos dobio ponudu u Crnoj Gori. On je letos dobio 1.200.000. Ja ću reći mesto tebe, pošto znam, bili smo zajedno. Znači, dobro sam čuo. On je dobio 1.200.000 letos da ostane u Crnoj Gori, da vodi televiziju. Da vodi televiziju jednu i svaki mesec po 15.000 plus. 125.000 mesečno. Plus. Da, 125.000. Ali slušaj. A čekaj, a samo da mi dovršiš. Znači, neko ti je ponudio milion i... 1.200.000 i 125.000 mesečno. I ti si to odbio? Da. Zašto si dobio više ovde? A nisam dobio. Ne, nego... Nisam, nego htio sam malo da odmorim mozak. Aha. Tako da... To je bio razlog. Ne, ima, znaš šta, nisam mogao da sarađujem s čovjekom kome je čak i Tijanić rekao da se od njega bolje razume u televiziju, kome je Novak Đoković rekao da se bolje od njega razume u tenis, kome je Jokić rekao da on bolje igra košarku od njega. Ja nisam mogao da dalje sarađujem tako.